Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ću pokušati odgovoriti zašto se narcisi naprasno povuku, zapravo i narcisi i klaster B, znači ljudi iz klaster B-a. To su neke situacije koje se često događaju i koje nas ostave zbunjenima, jel? I ostave nas sa pitanjima koja nikako za koje nikako ne možemo naći odgovor. Pa sam ja malo promišljala o tome, idemo slobodnim stilom. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Idemo mi malo radi. Znači, zašto narcisi naprasno nestanu? Kako uopće objasniti? Već smo pričali, narcisi nas amputiraju iz života, nestanu, nema ih. Međutim, zašto oni to rade? I ja ću vam biti iskrena, ja osobno sam se baš često pitala kako u biti to objasniti. Govorili smo o enigmi klaster B-a i govorili smo kako mi s njima smo jednostavno uvijek zbunjeni. Međutim, u čemu je tu suštinski gledano? Zašto oni nas drže zbunjenima? Zato što sve dok smo mi zbunjeni, mi ne mislimo. A sve dok mi ne mislimo, mi njih ne možemo prozreti. I se znate, ono, sad mi je došla onako misao, ono na temu, ono kao osveta narcisima, kazna narcisima. Pa mislim, šta će ikome veća kazna? Zamislite vi kakvo je to bivstvovanje, da se vama život svodi na to da činite sve da vas se ne prozre, da vas se ne raskrinka. Mislim, kakav je to život? Zamislite da živite na taj način. Tako da, ono, to je više onako, sad je ovo bila jedna lagana digresija, jel, kad razmišljate ono kako ih kazniti. Ma kažnjeni su oni više nego što mislimo, jel? Tako da, međutim, znači, govorimo o tome zašto oni tako nestanu. Pa upravo zato što shvate da će ih se prozreti. Znači, narcis ne želi da ju, odnosno da ga se prozre. Jer onog trenutka, jer pazite, to je uvijek iskustvo, onog trenutka kad osoba shvati da se tu radi o klaster B-u, odjednom sve postane jasno. Ja znam svoje vremeno, znači ta neka moja iskustva su bila, ja znam da sam ja razbila glavu, pa šta se tu događa, pa zašto ovak? I onda, znate, vi pokušavate učiniti odnos funkcionalnim. Međutim, ne može jedna osoba činiti odnos. Jel? I vi stvarno pokušavate sve. I ono što je najgore u tim odnosima je što ste vi stalno zbunjeni i u biti vas prati jedan konstantni osjećaj frustracije. Jer ma šta učinili, ništa ne funkcionira. Međutim, ja znam, meni osobno je bio baš taj aha moment kad sam ja rekla, ma čekaj malo. Hajmo mi na trenutak pretpostaviti da je on u klaster B-u. I onog trenutka kad se ja to pretpostavila, meni je odjednom sve bilo jasno. Znači, ku u onom filmu Moj otac na službenom putu, ako svi mi koji pamtimo Tita znamo taj film. Jel? Znači, odjednom je sve bilo jasno. Međutim, šta se događa kad mi prozremo, jel, te ljude iz klaster B-a? Mi njih počnemo gledati na jedan sasvim drugi način. I mi zapravo shvatimo da su oni, da oni uopće nisu ono što smo mi njih smatrali. Jel? I oni izgube svu moć. I to je ono što oni ne mogu podnijeti. I šta oni zapravo onda naprave? Oni jednostavno nestanu iz vašeg života. Ja često čujem baš takva neka iskustva. Sve je bilo u redu, ne znam, bili smo vani na večeri i trebamo, ne znam, putujemo za 2 dana i ne znam, on mi napravi planetarnu dramu i više ne razgovara sa mnom. A ja moram otkazivati putovanja i čuda. Šta se tu dogodilo? Prvo i osnovno, ništa se ne događa preko noći. Ništa nije naprasno. Ako nama stvari djeluju naprasno, to je u biti zato što nam fale informacije. Znači, već smo pričali smo. Znači, uvijek
postoji nelogičnost u potezima. Međutim, zašto je potez nelogičan? Taj potez je nelogičan iz našeg kuta zato što nam fale ključne informacije. Kako mi dođemo do ključnih informacija? Tako što upotrijebimo logiku. Znači, postavimo si pitanje po logici. Šta se tu dogodilo da on jednostavno prestane razgovara sa mnom, premda jel trebamo ići na godišnji odmor sutra? Šta se tu moglo dogoditi? Da je ne znam kako ljut, znači isključujem neke ekstremne situacije, da je ne znam kako ljut, ljudi to ne rade. Po logici to ne rade. Međutim, šta se moglo dogoditi? Alternativni plan. Pazite, klaster B uvijek ima scheme sa strane. Znači, klaster B vam uvijek lovi krivine. Klaster B vam je uvijek nejasan. Ali zašto? Zato što sve dok je ta osoba vama nejasna, ta osoba vama ništa ne kaže konačno i finalno i time sebi stvara imunitet jer uvijek može reći pa nisam ti obećao, nismo se dogovorili. Ja znam, ja sam imala jednog udvarača i on je uvijek bio nejasan. Tipo, ne znam, doći ću, nismo živjeli u istom mjestu i kao doći ću uskoro. Znači ono uskoro, uskoro može biti ovaj tjedan, a može biti i za mjesec dana. Međutim, zašto on meni govori doći ću uskoro? Zato što on može doći i ne reći mi da je tu i otići i ne znam reći da nije putovao. A kad će to napraviti? Kada neko drugi s kim se on želi vidjeti se pokaže na dispoziciji. Znači, ona na taj način drži manevarski prostor u svojim rukama. A samo je na meni da prihvati to okolišanje, tu apsolutnu nejasnoću ili jednostavno da ga promatram sa, onako, ne sa zrnom soli, nego sa kilom soli. Razumijete? Ali kužite princip kako oni funkcioniraju. Znači, kada vam ljudi ne daju potrebne informacije, ne rade oni to zato što su bedasti, nego zato što sve dok vi nemate dovoljno informacija, vi ćete postupati na temelju pretpostavki. I sad ako sam ja u tog lolu zaljubljena, ja ću pretpostaviti sve idealno i vjerovat ću svemu što on kaže. A on će pritom loviti sve moguće krivine. I njemu super. Naravno, ako to želi, a očito to želi. Međutim, znate onu izreku, pretpostavka je majka svih da ne kažem čega, jel? Koristite logiku. Pitajte se, ako vam je nejasno, pitajte se koje je logično objašnjenje. Jer pazite, na taj način vi radite jedan fantastični filtar, jer upravo klaster B, suočen sa logikom, se brzo povlači. Zato što kada vi te ljude suočite sa logikom, oni jednostavno shvate da nema više krivinašenja. Znači, vratimo se na primjer ovog mog lole. Da ja njemu kažem, slušaj, reci mi točno kada ćeš doći jer ja želim planirati. Ja njemu kad tako nešto kažem, on jednostavno prestane odgovarati na poruke. Mislim, meni to u jednom času interesantno jer onako testirate ponašanje, jel? Lako je se tako ponašati kad ne postoji emotivni angažman, ali vam sad želim reći kako ide taj mehanizam. Znači, na direktno pitanje nema odgovora. Ne može biti jasnije od toga. Pazite, i šutnja je isto odgovor. Ako mi neko ne može odgovoriti na direktno pitanje, koje je vrlo jasno i artikulirano, to znači da ta osoba ne želi odgovoriti na to pitanje. Nema drugog objašnjenja. I ja znam da vi možda želite drugo objašnjenje, ali nema drugog objašnjenja. I ja znam da
Znate, odgovori nisu jednostavna stvar. Nekad nas odgovori progone. Jako često nisu ugodni, osobito kad se radi o cluster B-u. Međutim, odgovori su uvijek dobro. Odgovori nas uvijek vode dobrom. Uvijek nas dugoročno vode boljem životu. Tako da ne plašite se postaviti pitanja, ali budite spremni na ili grozan odgovor koji ne želite ili budite spremni na odsustvo odgovora. Međutim, gledajte na to kao postavljanje granice, jer to upravo to i jeste. Izravno pitanje je vrlo jasna granica, a rekli smo granica je ključ borbe protiv klaster bija. Granica je repelent. I možda će vam akutno biti jako teško, ali dugoročno vi stvarate, pro time što čistite toksične odnose, vi stvarate prostor za zdrave, dobre, simetrične i recipročne odnose. A to je ono što vam ja želim. Tako da nemojte se plašiti, naši su jači. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal, hvala vam na super zahvalama, ovaj mali gumb dolje desno, hvala vam na svim divnim komentarima i hvala vam što ste tako predivni kakvi jeste. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!